Mila, dobroveče. Što si presvukla u haljinu? Ne mogu da sjednem za sto, a i rajfešlo si mi nešto na pola, tako da... Od koji sve? Čuvat ćemo je za neku slavu. Pitanje za tebe, jel ti nije bilo lakše da odmah kažeš istinu nego da ćutiš i zludiš cara totalno? Vezano za... A, da, dobroveče Milane, dobroveče svim gledalcima. Pa nije mi bilo lakše da kažem istinu, zato što sam jednostavno htjela da to bude onako iza leđa, iz svojih tih poznatih razloga. To je što sam navela za Đedovića, da je Marko uvijek bio neki posrednik koji bi njemu davao novac da on to i ne zna. I da misli da je to od Marka. Tako da nisam znala da će tako reagovati, a nisam htjela da Marka isto odam da sudjelujemo zajedno. Iako je on meni rekao da zna da mu je Marko dao te pare i da je rekao da su moje. Dok se nije Đedović pojavio da potvrdi priču, ja nisam htjela da potvrdim. A izludio i on mene, ne samo ja njega. Dobro, ti si njega više, sinoć. A ja sam njega više, pa zato što je on bio u alkoholisanom stanju. I rekla si pre, mislim sto puta si rekla, nije pre, sad da ne nabrajam, da ti najviše voliš kad uočiš neki problem, kad imaš bilo šta, odmah da kažeš što je tako, tako u oči, pa šta bude da bude. A ovaj put nisi to tako uradila, tako? Pa nisam, zato što ne smatram da je to bilo ništa ružno uopšte. Moja dobra namjera je protumačena sa njegove strane kao nešto loše, dok posle nije došao sebi i shvatio o čemu se radi. Tako da mislim da je bez veze došlo do problema, ali eto, to je to. Care, jesu pravi gledalci? Pa šta ja znam, ja sam isto smatrao da sam u pravu jučer i ne znam, mislim kasnije kroz priču sa njom, to i kad nismo bili zajedno da mi neko donese hranu, sad ono odjednom se Lux pojavi da mi donese neku hranu. Kaže, evo ti brate jedi, znam da nemaš ovo ono, nisam na to konto da je to od nje i tako i novac i neke stvari i to dok nismo bili zajedno sad ovaj period. Ali, okej, dobra je namjera, ali je naš ono skri... Da, način... Meni to iskreno nije normalno bilo i pogotovo ne u tom momentu. I pogotovo ne, ajde kad skontam i kad vidiš da sam već u ludilu, da mi ništa nije jasno, da sam u bunilu, a inače sam ko nevjerni Toma što se tiče tih nekih stvari, onda mi reci kako jeste. E to. Znači reci mi, vidiš da sam ušao, da je gotovo. Da ne bi pravio filmove. Da. Jel onda ja ne mogu se jasno uzdržati. Ona i pravi. Znaš, ja malo popio, onda ja dolazim, onda meni živci, ja se počnem ponašati kao malo dijete. Neko naporno ovaj, ali rećeš mi onda, slušaj, tako i tako, jebi ga, nisam ti htjela zbog toga i toga, ili zbog... I gotova priča, završeno. Nisam ja tudum neki koji ne može shvatiti, kojim će se reći, ej, tako i tako. Nego, znaš, ono, vidim, situacija mi neobična, Marko mi jedno, ona mi drugo, treće nešto sebi u glavi. Sludili bi me trijeznog, sludili bi me trijeznog, a ne pijanog. Razumiš, sad ja ne znam, ja... Šta si pomislio? A mislio sam... Lux! Ne, mislio sam da nešto, ja vidim. Okej, neću te pominjati. Ja uvijek mislim tu neka šušorenja, nešto, ovo ono priča je vezano za nekoga. Okej, nebitno. Možda da prokomentiraju neku situaciju za nekoga u kući. Ili ne znam ni sam šta sam pomislio u tom momentu. Ali ne volim te stvari. Ne volim to i to je nešto zbog čega se ja ponašam ludo, nenormalno, psujem, nisam ispravan u odnosima i to zato što uvijek mislim da mi se negdje radi o glavi iza leđa. Hipotetički o glavi, nešto i tu u zadruzi o glavi. Neće niko da pucat, ali kažem ti. Dobro, to je vaše, da, poštapali. Ali, znaš, ono, i tu sam ja uvijek tako i nevjeran i to mene dovodi do nekih situacija nepoželjnih po naš odnos i po mene samoga. Tako da, eto, valjda i ona će nekako... Znači, neki drugi način sljedeći put. Ok, hvala ti. Pitanje sljedeće za Dejana. Malo je opširnije pitanje. Klasika.